Dobar dan, poštovani gledalci, ja sam Vanja Aleksić. Vi gledate prvu epizodu podcasta Od crna do espresso u produkciji Espresso KRS portala. Današnji gost moje emisije je Saša Jovanović, poznati humanitarac, veliki čovjek i veliki borac. Za njega sigurno do sada niste toliko čuli o njemu, ali verujem da kroz ovu emisiju da će vas voditi kroz dosta dogodoština i kroz dosta uzbuđenja i tuge i sreće i svega. Tako da, dobar dan Saša, dobrodošao. Dobar dan Vanja, bolje vas našao. Ne moramo se persiramo, ipak se poznajemo, drugari smo, tako da evo opušna emisija. Dogovoreno. Ti si momak, to ne znam, šira masa ljudi koji je svestran u svakom smislu što se tiče sporta. Ja mislim, čega god se dohvatio, si uzeo kamen da bacaš u reku, da je napravio 30 žabčića. Ali, bukvalno tako. Kako gledaš, da li je to urođeni gen ili je to samo trud, treninzi? Pa, kako bi pokušao najbliže da približim. Mislim da je pre svega interesovanje koje je probudio moj otac, vodeći me na raznorazne priredbe, od fudbalskih do bokserskih stvari, i od tada je sve to krenulo, jer ja od malih nogu nisam sebe video ni u čemu drugom nego u sportu. A kako ti si krenuo s vaterpolom, ako se ne varam? Tebi je vaterpolo i ta ljubav, i ti imaš dosta prijatelja među vaterpolistima i među trenerima vaterpolo i to. Kako je... Vaterpolo krenuo ovako. Bio je veliki odmor u osnovnoj školi Lazar Lazarević i tadašnji trener, u stvari još uvek je on trener u Šapcu, Zoran Ljubišić, je došao sa papirićima za upis. I kada je dao taj papirić, ja sam došao kući, pokazao se svojim roditeljima i probudila mi se želja, ajde čisto da naučim da plivam, da vidim kako će sve to da izgleda. I od tada je krenula ta priča. Hlor je ušao u krvi i to je to. Taj put te odveo i u Sloveniju, je li tako? Tako je. Tako je, ja sam iz vaterpolo kluba Šabac, tada smo igrali drugu ligu, otišao sam u Sloveniju tražeći da kažem koji su moji limiti. I otišao sam direktno u klub Olimpija i zadužili se možda neka dva mjeseca i procenili su da jednostavno nivo na kom sam je dosta veći nego klub u tom momentu tamo. I onda su me poslali u klub Rokava Koper, koji je tada igrao Jadransku ligu i koji je imao strahovit sastav. Neverovatni su bili i trener je bio veselim Đuho. Ja se sjećam kad sam otišao na trening, kad sam kročio, kad sam vidio trenera Đuha, nije mi bilo dobro. Jer ono, mislim, takav nivo ozbiljnosti i s takvim imenima raditi mi je bilo već ono malo. Jesi imao ta straha? Pa, kako bi ti rekao, strah ne toliko, ali sam imao neku pozitivnu tremu. Imao sam nevjerovatnu tremu, mislim, čovjek koji je osvojio 84. i 88. u Los Angelesu i Seulu zlato i pritom bio kapitan reprezentacije Jugoslavije u generaciji Šoštara Milanovića, nije bilo već onako malo. I kako se to završilo? Pa, to se završilo na sljedeći način. Ja sam odigrao tu sezonu u Jadranskoj ligi. Pred tom sezonom smo stigli čak do polufinala LEN Kupa. Nažalost, završilo se tako što je klub posle godinu i pol dana zbog velikih prihoda morao da ukine, to je glavni sponsor koji je tada bio Rokava Koper, je iz nekog razloga, da, političkog ili ne znam nije šta, digle ruke iz kluba i na taj način se završilo neslavno. Ali taj klub je pre toga postizao zavidne rezultate, pobeđivao jake ekipe, dobar igrački kadar u tom momentu, tako da jedno jako, jako lepo iskustvo. Ti si ostao u Sloveniji od tada? Tako je. Ja sam ostao u Sloveniji, tada sam i što kaže, i osnovu porodicu i oženio se i dobio klinca, tada u tim momentima je baš klinac bio na putu. I onda je bilo ponuda napred za Švajcarsko, za Horgen, za tako neke klubove i poslije toga ajde, odlučio sam da ne idem nigde, da se posvetim porodici i tako je, dao sam sebe neki stand-by. I onda si
sport rekreativno nastavio, ali si zato mnoge poslove pokretao i radio i cimao se i od pekarstva, pizza majstora do svega i svačega. Kad me pitaju šta znaš da radiš, obavezno postavim pod pitanje, lakše mi je reći šta ne znam. Lakše mi je reći šta ne znam iz razloga što bukvalno sve što me zanima pustim iz sopstvenog iskustva da se uverim da li to mogu, da li ne mogu, ali iz mog iskustva da ono što me stvarno zanima, to i naučim. Kako je krenula biznis ideja, da tako nazovem, sa tartufima? Sa tartufima? Sa tartufima je... Pa ovako, poznavajući tamo ugostitelje, poznato da je Slovenija jedna od jačih zemalja što se tiče turizma i tako tih stvari, i ugostiteljstvo je na jako visokom nivou. Onda sam skužio da ono jednostavno trebalo bi spojiti lepo i korisno. Ako sam već bio u toj branši, da u tom smeru, onda zašto ne bih i probao da... Zašto ne bih probao i to? I gledajući da je Srbija, odnosno obližnja Hrvatska i tako, je jako dobro nalazište tartufa, onda sam se odlučio na taj potez i nisam se pokajao. I dalje, šljaka. I dobro, sad mogu da kažem da ova situacija malo primirila celokupan taj proces, odnosno posao, ali mislim da će biti bolje, optimista sam po tom pitanju, tako da... Koliko god si bio okupiran porodicom, ženom, detetom, poslom, preko vrh glave, svega što si radio, opet si nalazio taj neki izumni ventil u sportu. Gledao sam tvoje klipove sa basketa kako i dalje ubacuješ trojke kao da imaš 18 godina. I dosta tih klipova od trčanja, kondicije, nabijanja, košarke, svega. Kako gledaš na taj period? Kako uopšte možeš da skupiš snage pored svih tih obaveza još i da se fokusiraš na sport? Ono što je zanimljivo, što ja za te stvari uopšte ne skupim snagu. Nije mi uopšte prioritet onom fazom da ja sad idem, ne znam, da treniram, da me neko vidi, da kaže evo ovaj trenira, ovaj ovako, ovaj onako. Ja to radim iz čistog zadovoljstva. Ali to moje zadovoljstvo je na mnogo većem nivou nego običan čovjek što se zadovolji. Ne znam, nekom je dovoljno da šutnem na koš, da daje jedan koš, da se okrene i da ode, meni kod mene već. Jer sam čovjek koji, ne znam, na običnom stolu bele boje nađe motivaciju. Tako da... Ti si momak koji je najbolji stonoteniser u Šapcu, najbolji basketaš u Šapcu. Čega god se prihvatio, uspeo si i realno imaš taj neki dar. Kako je, pored tih sad ekipnih sportova sa loptom, kako si se odlučio i kad si krenuo, kad si znao da ćeš ići u smeru kickboksa? Pa pazi ovako, mi kao vaterpolo klub smo imali pojedinačne takmičenja u vidu plivanja. I ta pojedinačna takmičenja su meni išla jako dobro. To smo videli, to ćemo preći kasnije za pobojavljenje. Ta pojedinačna takmičenja su meni išla jako dobro i... Ali pre svega moram da napomenem da pre nego što sam i krenuo priču sa vaterpolom, pre nego što sam se upisao, ja sam... Da kažem tako, uvek se ložio na borilačke veštine. Odnosno, to smo gledali kao klinci, ne znam, Jackie Chana, Bruce Lee-a i kompaniju i uvek mi se rađala želja za tim. Dugo vremena je prošlo dok ja to nisam sproveo da kažem, u tog života i sa svojih 18 godina, pošto, ajde, sa 18 godina ja sam se preselio, počeo sam da igram za Tent iz Obrenovca. Međutim, to je meni bilo malo monotono da se samo na jednom sportu itd. itd. I onda u tom momentu sam se odlučio da tu svoju dečačku želju ostvarim i upisao sam se u kickbox klub Letnjikovac koji je tada bio. Kepa, ko se... Da, tako, kod Kepa. Kod Kepa je bilo i ono... Bili su jako dobri, u tom momentu su bili jako ozbiljni klub. Što kaže, nije bilo šale sa njima. I mogu ti reći da od prvog treninga se meni svidjela ta ideja, koncepcija, trening, način treninga. I posle sam vidio sam po sebi da sam ja jednostavno motorički update-ovan na tom kickboksu.
drugačije razmišljam, drugačije mislim, pokreti, dosta sam eksplozivniji i tako te stvari. I onda sam odlučio da ostanem u tome, ali prioritet da dam vaterpolu, zato što su u tom momentu primali stipendiju i svašta nešto i onda, ajde, iz poštovanja, ostao sam i dalje prema u vaterpolu. Kad smo već kod Dobrenovca, kad si spomenuo igru za Tent, ti si poznato da si velika navijač Zvezde i čovjek koji je na utakmicama proveo godine i godine, ali si tamo stekao prijatelje koji su iz totalno suprotnog tabora, postbolarni headhuntersi iz Obrenovca. Tako je. Bio si čovjek koji je jedini smeo kroz Obrenovac kad ide na derbi da prođe sa autom i sa svim obeležjima zvezdinim, a da ga niko, čak da ima pratnju grobara kroz sve Obrenovac, da ga niko ne vidirao. Kako je došlo do toga? Kako si uspeo da nađeš tu sponu? Pa, jako zanimljivo. Ja se sjećam da kad sam došao na prvi trening, došao sam sa zvezdinim šalom. Znači, ne znajući da je baš to toliko Obrenovac grad, da kažem, grobara. I od tada je krenula ta priča, jer kad smo posle pričali, kad smo sumirali utiske tog mog prvog dolaska sa šalom, pitali su me samo, vršili su procenu moje ličnosti. Ti si lud ili? To je, ili sam previše hrabar ili sam lud. Da. Tako da, sad ovdje, previše hrabar, opet lud nisam, ali šta sam teo reći, posle smo došli do toga da smo dozvoljeno jednostavno, svi smo krvi mesa, samo različitog navijačkog opredeljenja, ali da slični se prepoznaju, tako ćemo da kažemo. I mogu da kažem da su to jako korektni momci i dobri, i samo su suprotnog tabora, to je to. Ali stvarno nikada nijedan problem za 3 godine koji sam bio u Obrenovcu. Neke 3 godine, stvarno nijedan jedini problem sa njima. A bilo je svačeg. Čak si imao i pomoć i dosta toga. Baš tako, čak sam imao i ugostio sam jednog od tih Fodja Hercantarsa, ugostio sam ga kod mene ovdje u Šabcu, jako smo dobri prijatelji. I to je to, dan danas smo ostali, oni su se, koliko ja znam, rasformirali, nema ih više. Ja sam nastavio dalje da idem na utakmice, dobro, ne sad baš u tolikom broju i sa tolikom strašću, u stvari strast, ne bi kako, pogrešno se izrazio. Kako to da ti približim? Sa istom strašću, ali malo pametnije nego što je to nekako. Sa hladnijom glavom. Hladnijom glavom, hajde kako recimo, da. Realno, kad pogledamo unazad i poznate borce MMA, boksere, kickboksere, uglavnom oni svi imaju tog nekog mangupskog šmeka u sebi. Da li tebi da se probiješ u tom sportu možda pomoglo to što si odrastao na tribini i što si bio u takvom okruženju, društvu koji su momci vatrenog srca, lude glave, da tako se izrazim, da li je to pomoglo u ovom sportu i da li to ima ikakve spone između borilačkih sportova i način odrastanja i toga što si prošao? Pa, što se mene lično tiče, tribina generalno i ljudi sa vatrenim srcem i te stvari su nepresušni izvor energije. Od njih stvarno jako puno energije možeš da upiješ, ali što se tiče, na primjer, sad iskorišćavanja borilačke veštine u negativnom kontekstu, odnosno da ti ideš sad na ulicu, da se tučeš tamo, da prebiješ slabijeg i ne znam nije šta, je za mene tabu tema, odnosno ne želim niti da pomislim u tom smjeru. Jer ipak sam ja odrastao, kako si ti rekao, sa mangupima, što sa vaterpola, što sa ulice, pravim mangupima, i nekako sam povukao tu crtu od njih da jednostavno tamo gdje treba da se pokažeš tamo gdje ne. Ako ne možeš da pomogneš, nemoj da se... Ti si meni uvijek bio primjer mangupuka, pravo. Ja kad god sam se nekim govorio i kad nešto vidim šta rade sad klinci, to ja kažem, pravi primjer pravog mangupa sa ulice je Saša. Dečko koji brani mlađe, poštuje starije, uvijek ima veliko srce, stoji iza svega, to je pravi mangup u pravom smislu. Tako da sam uvijek bio ti primjer za nekog mangupa, kad se tako kaže. Hvala ti, to nisi prepričao, nisi prerekao. A, dobro.
Pa, šta da ti kažem, mislim, to sve kreće od kuće. Jer jednostavno roditelji su tako vaspitali da poštuješ starije, ostale stvari nadograđuješ kroz razno razne iskustva, što na ulici, što u sportu i to je to. Kad smo već kod borbi, da se osvrnemo i na svetske borce i boksere, uopšte boračke sportove, sad je ispao veliki skandal između Mayweathera i Paul Logana. Kako ti gledaš na to? Da li ti vidiš da je to bila namešten meč kao što govore ili... Kako je stvari tvoje gledište na tu borbu uopšte? Kako je moje gledište na tu borbu? Pa vratit ću se na... Evo ovako. To ću da podučem paralelu sa nekim načinom života. Svi smo prisutni da... Svi smo, to jest svedoci današnjeg načina i da je dosta stvari se otrgla kontroli. To znači od odgajanja dece pa do obrazovanja i tako tih nekih stvari. I što se tiče samog meča, reći ću ovako, keramičar ne mislim da bi trebao da radi kao keramičar, bokser da bi trebao biti bokser, youtuber da bi trebao biti youtuber. Nikako mešati jedno sa drugim, jer to su stvari gde čovjek može opasno da poruši svoje zdravlje ako nije upućen u tako to. Tako da ja nisam zagovornik tih mečeva i nisam zagovornik, mislim, najgore od svega toga što koliko sam ja uspeo da pročitam, to je zakačim informaciju, da je preko milion ljudi se pretplatilo na to da gleda. Da. Samo pretplatilo, gde je prodaja karata, gde je ovo, gde je ono, mislim, tu su masne pare, ni za šta. Imali smo i slučaj poznate golferke hrvatskog porekla koja je u Americi, koja je tweetnula da je morala pojačati daske televizora, čuje borbu jer je u sobi pored bio žestok seksualni odnos dvoje, ona nije mogla da čuje. Tako da je bila zaokupirana i ona borbom, što je... Da, mislim, to je tako. Vrednosti su otišle u moralne. Neću da kažem u nepovrat, ali nadam se da će jednostavno ljudi biti osvešćeni u neko skorije vreme i da ćemo krenuti malo drugačijim putem svi. Sport kao sport je stvarno za sebe priča, ali mi Srbi smo totalno fanatici u njemu. Interesuje me kako ti gledaš na to da zemlja koja ima 7, nešto miliona stanovnika ima najboljeg tenisera i evo sad Jokić je proglašen za najboljeg košarkaša sveta, MVP dobio titulu. Pored njih imamo još mnoštvo vrhunskih sportista. Šta je to što mi imamo i što nas gura ka tom nekom uspehu? Da li je to što smo prošli dosta ono što nisu prolazile druge zemlje, pogotovo zapadne, ili je to neki naš urođeni mentalitet? Pa, mentalitet grade pobednici. Ja bih rekao da, jednostavno, mi kroz istoriju smo jako izmučeni, jako napaćeni narod, ali nikome nismo bili igračka, što bih rekli. Uvek smo ili pružali nenormalan otpor ili pobeđivali. Mako pobeđivali, ali i u tim momentima gde smo pružali taj otpor, gde smo bili poraženi, smo bukvalno opevani u svaku pesmu kao junaci. Tako da, ja mislim da tu ima našeg inata u pozitivnom smislu i rekao bih patnje sa nenormalnom željom za uspehom. Tako bih to definisao, što kažem, iz moje perspektive. Kad smo već spomenuli Jokića, kako je tvoje gledište? Da li si ti uopšte pomislio nekad prije možda 4 godine da on možda bude MVP, ali iskreno? Evo iskreno ću ti reći da sam ja bio malo razočaran nekim natpisima. Priznajem da sam tad u tim momentima ja pokleknuo da Jokić neće igrati za reprezentaciju, da neće ovako, da neće onako. Nisam ni u snovima sanjao da on može biti MVP, ali gledajući šta je on radio prve sezone od kada je otišao u taj Denver i na primjer da je koji 41. pik je bio na draftu i da je za vreme njegovog drafta puštena reklama, dalo se naslutiti kasnije. Pogotovo u zadnjoj sezoni, da ne pričam, mislim, čovjek je nevjerovatan u svakom pogledu.
Pored njega imamo Đokovića koji je momak za primjer za sebe. E, bukvalno, koliko vama sportistima pomaže Đoković, pogotovo što se zna da on je bukvalno izradio taj kult da je psiha najjača. Da u jednom momentu može samo psiha da odluči taj jedan poen, taj preokret koji može kasnije da donese totalnu prevagu na ono što je viđeno. Đoković kao Đoković, ja njega obožavam da slušam, pa čak i njegov intervju posle meča, onako kad je umoran i kada ne širi, kratko i jasno odgovara, čak i odatle ima da se stvari da se nauči od njega. Što se njega tiče, on je nepresušni izvor energije. Nepresušni izvor energije i neverovatan motivator svojim uspesima i jednostavno čovek enciklopedija. Samo ako želiš, možeš dosta toga da naučiš od njega, slušajući ga, posmatrajući ga, gledajući kako se bori, stvarno je neverovatan. Koje mu pitanje postavio kad bi sad ga video sreo s njim? Što bi mu prvo postavio? Koje pitanje? Koje pitanje bi mu postavio? Da. Otkud ti toliko snage? Eto, to bi mu postavio. Da malo pređemo sa sporta na neke druge stvari, ti si poznat kao veliki vernik, čovjek koji je obilazio manastire, crkve, koji je produhovljen. Koliko vera kod uopšteno pomaže u sportu? Kako vidiš da sponu vere i sporta i davanje sebe do krajnje granice izdržljivosti? Pa, vera je meni kao temelj od kuće. Ako je dobar temelj, onda ćeš moći kuću da gradiš neću kažem u nedogled, ali moći ćeš da izgradiš na tom delu dosta stvari. Tako i sa verom. Ti, ako jednostavno veruješ u ono što nama naša vera propoveda, jednostavno što propovedaju druge vere, koje su jako sličnog osnova, ti jednostavno nemaš tih situacija gde možeš pokleknuti. Doći ćeš sigurno iskušenja životna koje kakva, ali jednostavno ta čustina koju napraviš kroz veru ti jednostavno neće dati da poklekneš i da kreneš nekom, da kažem, stramputicom ili da dozvoliš nešto te zaljulja, da krive misli itd. Pored svega toga ti si veliki humanitarac. Momak koji to nikad nisi isticao, ali ja moram da kažem, jer to je stvarno za svaku pohvalu, za divljenje. Ti si u Sloveniji tražio ljude, skupljao od garderobe, pomoći, hrane, svega, dovozio si lično svojim autom u Šabac, Srbiju, celu, razvozio si od kuće do kuće, raspitivo si se ko nema da bi mu dao, staviš lokalnog čovjeka u auto i kažeš pokaži mi koja kuća i tu si iznosio i hranu, i garderobu, i sve ostalo. Znam da to nije gest kojim se treba hvaliti i ne treba, ali što treba da se uradi ovdje, da se digne svest što se tiče toga, se pomogne ljudima kojima je ta pomoć potrebna? Vidim, Igor te jako dobro putio. Pa jednostavno mislim da bi svaki od nas trebalo na neki način da doprinese, odnosno da pomogne, jer jedan čovjek neće pokrenuti puno stvari, ali će dati jednostavno primjer kako bi trebalo pomoći, kako bi trebalo uraditi. Možda će neko ko je do tada radio pogrešne stvari obrnuti i reći, e, slušaj, ovo je u redu što on radi, krenut će drugi, treći, peti, deseti i tako ćemo kolektivno da podignemo svest što se tiče tako ti stvari. Živimo u jako teškom vremenu gde ljudima stvarno neophodna pomoć. I ja sa moje lične strane ne radim to da bi sutra neko rekao za mene, slušaj, Saša je veliki humanitarac, Saša, ono, ja to radim zato što se ja osjećam lepo i meni jednostavno kada vidim osmeh, da kažem, napaćene osobe, u meni izazove lavinu emocija, pozitivnih, naravno.
Ima dosta slučajeva da je naravno bilo i tužnih stvari, jer nisu ljudi očekivali nikako, ni na koji način, što je jako tužno. Da, ne znam, okolina njihova posmatra, gleda kako se muče, a niko neće da pomogne. Mislim da bi trebalo svako od nas da daje uzor jedan drugom, da učimo jedan od drugog i da samo na taj način ćemo da podignemo tu generalnu svest kod ljudi i izašljamo kao nacije i kao ljudi. Ti si kao srednjoškolac, to je, ja znam, moramo se okrenuti na to da razgovaramo. Tvoj idol u muzici je bio pokojni Toša Proeski. Taj slučaj njegove pogibije, ja mislim da je to za tebe ostavilo baš teško, ti je palo. I bio si jedini u to vreme od tinejdžera muški da su volili to što uglavnom su devojke ludele za njim i njegove glasti, si jedini bio koji ga je voleo Pošnjeva dela, koji je non stop ceo autobus put do škole i nazad Toše, i desilo se baš u tom momentu kad smo bili u školi da mu se desilo to što mu se desilo, ta strašna nesreća. Da li si uspeo da odeš na grob Tošeta Proeskog u Makedoniji? Znam da ti je to bilo... Kako kažu, život piše romane i jednostavno ja sam, ako mogu da se dotaknem te teme, kako sam uopšte, što se tiče Toša Proeskog, ovako, Toša Proeski je za mene dan danas, nebitno, fizički nije tu sa nama, njegova dela ostaju, njegova dela se tek sada prepričavaju. On je, nemam idola, ali imam uzor. Jednostavno, njegov način komunikacije, obraćanje ljudima, ponašanja prema ljudima, njegov humanitarni rad, izuzetan muzičar, čak sam zbog njega uzeo sviram gitaru i te stvari, bila mi uvek želja. Jednostavno, komplet jedna celina, između ostalog i odličan sportista, odličan odbojkaš, dobar kickbokser, isto trener kickboks. I jednostavno, to je mene kao ličnost, ti njegovi gestovi, ti njegovi ljudske osobine su me kupile, naravno da ga nisam gledao kako izgleda, i te stvari, to su devojčice naravno cijene, ali sa ljudske strane je bio izuzetan čovjek i naravno šmeker. Što se toga tiče, bio sam kod njega na groblju i to je jedna priča nesvakidašnja. Opet, ne bih da se hvalim tim stvarima, ali na jedan sasvim, kako bih rekao, neobičan način sam došao uopšte do Kruševa i do njegove porodice generalno, do njegove sestre Dore i sve kompletno. Ispričano. Pa bili smo na letovanju u Haniotiju i ajde, klinac je hteo da ode na neku turu piratsku sa brodom, da poseti ta obližnja ostrva, drugi prsten, Sitonija, meni se čini da je Hanioti, Sitonija i Atos, to je Kassandra, Sitonija, Atos. I hteo je da ode čisto da poseti te, čuje lepe priče o tim plažama divljim na Sitoniji, ajde. Idemo, pošto sam ja naravno turista zajedno sa njim, otišli smo na brodić i početak onog plovidbe ništa nije nagoveštavalo, međutim mi tako kada smo stigli, skratit ću malo priču, kada smo stigli do mesta koje se zove, to je čekaj, Plava laguna se zove, onaj deo gde je voda kao na Karibima, a mesto se zove Neos Marmaras. Čini mi se, da. Mi smo se tamo iskrcali, počeli smo da igramo neke piratske igre, ko se javio, naravno Saša je bio tu prvi, kao, ne znam, fazon, bacaju flašu ruma, pa roniš, hvataš flaša vina, roniš, hvataš itd. I onda, naravno, ja sam se prijavio, krenuli smo te igre, međutim, u jednom momentu igre su presekli neki krici, jauci, nisam iz vode bio sve šta se dešava. Kada sam došao na kopno,
Video sam čoveka koji leži u bezveznom položaju. Udaljen možda nekih 20 metara od obale, na mesto gde, gde se brod usidrio. I naravno, bez trenutka oklevanja, nas dvojica smo prvo krenuli prema njemu, smo zaplivali, jedan momak iz Makedonije i ja, izvukli smo ga i krenuli smo sa reanimacijom. Iz mojih nekih iskustava kao spasilac, ja sam video jednostavno da čovek je napunjen vodom i da jednostavno optimisti smo da će ovaj ostati živ, ali situacija u tom momentu nije nagoveštavala to. Međutim, nismo hteli da odustanemo i pridružio nam se moj kum koji radi na hirurgiji kod nas u bolnici. Krenuli smo zajedničkim snagama u reanimaciju, nas trojica, i na našu sreću i na sreću čoveka koji je bio tu, pa posle nekih 15 minuta činilo mi se da 15 minuta mi se učinilo, možda je bilo više, možda je bilo manje, ne mogu tačno oceniti, ali čoveka smo povratili u život. Ispostavilo se na kraju da je taj čovek iz Kruševa i da je par kuća daleko od porodice Proveski. I ja to kada sam čuo, samo sam se prekrstio i rekao sam da jednostavno ništa u životu nije slučajno. I ja sam posle svih tih stvari, čovek je prevežen u bolnicu u Tesaloniki, odnosno Solun, i posle 10-15 dana pušten je kući, imao je samo povredu rebra zato što sam ga reanimirao i malo sam više pritisnuo. I ja sam u povratku odlučio da ga pozovem da svratim kod njega na čašicu rakije, jer to mi je obećao kada se probudio, to jest kada je došao iz besvesnog stanja. I u tom momentu sam odlučio naravno i da odem do groblja, i tamo kreće jedno jako lepo poznanstvo sa jednim momkom koji je tamo zadužen za čuvanje kompletno tog toštog mauzoleja i njegovog jednostavno gde se čuvaju njegove stvari, muzeja. Na taj način sam upoznao i toštu sestru Doru, i tako je sve dokrenulo. Kruševo mi je urezano u srce i uvek, bar jednom godišnje odam tamo. Tri puta sam sad bio. Hvala Sara mnogo, nadam se da ti je bilo ugodno i da ti je bilo prijatno. Hvala tebi Vane puno na pozivu u emisiju, i bila mi je čast i zadovoljstvo, i mogu ti reći da sam se osjećao kao kod kuće. Hvala. Hvala ti za gostoprimstvo. Hvala.